Sasvim naravno, stavno štati. Već vrede vlastu tu, ne sve. Pa ja sad te lepo pitam. Šta je problem, ja te lepo pitam? Ja šta pitam? Jesi ti rekao da nećeš da pričaš? Rekao se pričam. A rekao si mi prvo da nisi pričao. To je svoja riječ, to je to. Ako se ogrebemo, zagrebemo. Jesi prvo rekao da nećeš da pričaš? Zanima, ovo će se reći. Boli me kurac. Boli me kurac. Šta ti boli, reciš malo. Reciš malo. Šta te boli, nisam ti se kužila. E, alo, čuješ? Alo. A što si mi onda rekao kad sam te pitala, nisam pričao? Ne sam, da hoćeš, sve ćete pričati, da hoću. Koliko ti misliš da forataš? Pa ja pričam kako hoću. A trebaš nešto, da nešto nešto nešto. Šta je problem, jesi ti sam ili si u vezi? Pa imam se tako da što. Kako? Pa ne zanima, ne želim trećenje, sam rekao, ne želim... Kako te reći, ti si rekao da nećeš da pričaš, sve ti sad? Dobro, pričam. A rekao si da nisi? Da neće biti ono kontekst. Ne, rekao si da nećeš da pričaš. Dobro, a pričaš, eto, pričaš. Pričat ćeš imaš devojku. Da, pričaš, pričaš ti o kome ti želiš, daj, da nemoj zakon naš pravi. Kako se ponašam, koga bre ti šta radiš opet ti? Jeli, čuš šta te pitam? E, smir, nemoj, ajde da završimo, dajte. Ja tebe pitam, jesi rekao? Završimo, eto, da. Završimo, eto, odnos. Pa da, tražiš izgovore, a? Prvo ja sam ništa kako naš, zato... Ti isti je rekao da nećeš da pričuš. Nebitno što je rekao. Pa kako nebitno ako si mi rekao? Objasni mi kako nebitno. Objasni mi kako nebitno ako si rekao. Što mu, koga ti za...